To je da igra i mnogi su se zapitali zašto. Potražili smo nekoga ko bi mogao da nam odgovori i došli do Vojislava Arsića, nacionalnog koordinatora UPIR mreže. Dobro jutro. Jutro. Dobro jutro. Fino. Fino, vredno. Jutro se ne igra. Što si igralo juče? Pa, juče smo igrali, danas malo odmoramo. Dobro. Šalim se, igraće se danas u drugim gradovima. Juče se igralo zato što je juče bila konferencija za novinari i juče je zvanično lansiran, odnosno počeo projekat Dance for Life u Srbiji. Šta taj projekat podrazuma? Čemu je posvećen, odnosno na što smer? Da, dakle, Dance for Life je projekat koji na jedan aktivan način uključuje mlade ljude u prevenciju HIV-a i AIDS-a i borbu protiv stigme i diskriminacije ljudi koji žive sa HIV-om i AIDS-om. To je globalni projekat koji se sprovodi u 21 zemlji i mi smo za sada najmlađa zemlja u toj porodici. Juče smo počeli, kao što sam rekao, i trajat ćemo do kraja 2014. godine. Šta sve treba se desiti do kraja 2014. u okviru tog projekta? Pa, desit će se mnogo stvari. Ono što bih sada rekao, to je da zašto do kraja 2014. Zato što je Srbija, kao i mnogi druge zemlje, potpisnica milenijumskih ciljeva razvoja, gde je jedan od ciljeva borba protiv HIV-a i AIDS-a i Dance for Life kao projekat postoji tu da pruži podršku državi u ispunjavanju tih ciljeva. Ono što ćemo raditi, projekat ima dve dimenzije. Jedna dimenzija su projekti u školama, gde će se raditi razne edukacije sa mladima, učit će koreografiju koja prate Dance for Life i koja se igra u svim zemljama, radit će se kampanje u školama i ono što je najbitnije, ti mladi iz škola će moći da se uključe u sam program i time promene svoje ponašanje. Da li je ovo jedini način da se mladima privuče pažnje i ukaže na problem? Pa, statistike nam govore, odnosno istraživanje, mnogo. Ono što jeste neka poruka koja prati ceo Dance for Life projekat jeste kaži mi i ja ću zaboraviti, pokaži mi i ja ću se možda setiti, ali uključi mi i ja ću razumeti. I naša ideja jeste da mlade uključimo kako bi oni razumeli i promenili svoje ponašanje. Na ovaj način, pretpostavljamo, se pokazalo, već pošto je globalni projekat u pitanju, odnosno pokret, da upravo ples privlači pažnju. Apsolutno, znači mladima je potrebno da ih, ne da ih stavimo u školske klupe, da im nešto serviramo, neku priču, već da im na neki način koji njima zanimljiv to prezentujemo. Definitivno je svim mladima zanimljivo da plešu, da se druže, da rade razne neke akcije kao što je ovo koje se juče desilo. Jedno vreme je u Srbiji, zapravo tačnije, sasvim precizno u Beogradu, po raznim javnim objektima, restoranima, kafićima, bila uvedena opcija kondomata. Sećaš se, to je bilo pre možda 5, 6, 7, 8, možda i više godina. Bila je jedna navala kondomata, jeli? A onda su oni nekako nestali. Nestali kao dinosaurus. Da, potpuno su izumrali. Da li smatraš da je neophodno ponovo uključiti i ovaj vid prevencije, dakle kondomati na javnim mestima? Ja mislim da je to definitivno neophodno. Ono što moram da kažem da sam video ponovo neke nove kondomate po Srbiji u nekim kafićima. Ono što je još zanimljivo, video sam ih u toaletima, što je mislim najbolja pozicija za njih. Da, jesu. Rade, okej. Ima ih i čak rade. Ono, mislim, mi ćemo, evo, dali ste nam dobru ideju da se možda i time bavimo kroz program, jer ono što je jako bitno kod Dance for Life projekta da pokuša da animira građane u zemljama i komercijalni sektor da pomognu u prevenciji HIV-a i AIDS-a koristeći kroz neku korporativnu društvenu odgovornost. Znači da ne idemo kroz neke klasične donacije, prikupljene sredstava od drugih država i slično, već da pokušamo to iz naše zemlje da dobijemo. A možda kroz tu komponentu kojom ćemo se baviti, možemo i da pokušamo da ostvarimo neku saradnju sa firmama koje prodaju kondome i da napravimo, odnosno se postaviti kondomati. Da li je jučerašnja akcija konkretno u podne izvedena na Trgu Republike, odnosno nekoliko tako tačaka, privukla pažnju koju ste očekivali? Da li su ljudi uopšte bili hladnokrvni ili su odreagovali? Ja, ljudi su super reagovali. Ono što moram da kažem, samo da su četiri grada sprovela akcija juče, to su Beograd, Novi Sad, Novi Pazar i Loznica. To su četiri grada koji će u prvoj godini imati ovaj projekat. Svaki godin ćemo dodavati nove gradove. I u svim gradovima je bilo nenormalno dobro. Dakle, znači, da kažemo, svugde su bili oko 100 i nešto mladih ljudi koji su bili kao su drugi mladi neprepoznatljivi na trgovima. Samo se u jednom momentu pojavio veliki kamion i krenula je naša pesma koja prati projekat na nenormalno glasno. U tom momentu su svi obukli majice i krenuli da igraju. I ljudi koji su bili, ja sam bio u Beogradu na trgu, su bili izbezumljeni. Ako su gledali, su mogli da veruju šta ih je snašlo. I mnogi su krenuli da igraju sa nama. Bilo da su uključe, da. Mnogi su krenuli da igraju sa nama, što evo prvog dana već pokazalo koliko Dance for Life
uključuje ljude. A ove, i kakva muzika je bila na meniju? Kakve su playliste bile? Pa, bila je samo jedna pesma, aha, zato što je bila fora je bila da se mi pojavimo, odigramo i nestanemo. Kad se pesma završila, kamion je otišao, svi su skinuli majici kao da se ništa ništa. Šta se onda desilo? Da, je li bilo onih koji su, bez obzira na to što je muzika nestala, što su ljudi prestali da igraju, je li bilo nekoga koji je potražio neku informaciju, ljudi, zašto ste vi sad igrali i šta se ovde dešava? Jeste, nas je nekoliko ostalo vamo, pošto je bilo posle konferencije, pa smo morali da ostanemo sa novinarima, inače je bila fora da svi nestanemo, i onda su se vi nas okupirali, tako da zapravo nismo ni mogli da radimo ono što nam je bio posao. Morali smo da objašnjamo šta je bilo. Čak jedan dečko iz inostranstva, neko je došao kod moje koleginice i rekao, vi ste mene prepali, ja ne mogu da verujem, kad je njih četvoro, on je sedeo između četvoro igrača i njih četvoro je skočilo jednom momentu, on se našao u nebranom grožđu, ono kao šta je sada ovo. Tako da je jako dobro prošlo, definitivno. Još jedan put da kažemo šta je sledeći korak ove promotivne akcije? Da, sledeći korak jeste da do septembra se trudimo da podignemo vidljivost projekta, da mladi ljudi znaju šta je Dance for Life i da im bude super da se u njega uključe. Imaćemo aktivnosti na Exitu koji nam kreće sutra, zatim Beer Fest u Beogradu, Svetski dan mladih, znači razne neke aktivnosti tokom leta i u septembru krećemo projekte u školama. Ono što je jako zanimljivo to je da se Dance for Life u svake druge godine, parne, znači ove godine, poslednje subote novembra, dešava taj najveći događaj globalni, pa će i Srbija ove godine biti uključena. To je veliki koncert na kome svi mladi koji su uključeni igraju i na kome se satelitskim linkom povezujemo sa ostalim zemljama. Milioni ćusku. Pa, nama je cilj do 2014. milion agenata promene. Nema ih još toliko, ali tu smo. Ali bit će, polagano. Hvala mnogo. Nećemo govoriti ili pitati da li će opet biti nekih iznenađenja, jer onda neće biti iznenađenja. Tako je. Iznenadite se i uključite se. A mi govorimo o umetnosti, jel gde je Anja, to je umetnost. Svi znamo da nije zlato sve što sija i da je istina i suština vrlo često beže od onoga kako nam nešto izgleda, kako izgleda kada likovni umetnik počne se bavi upravo svim onim što se nalazi ispod površine i onim što je u različitim šupljinama, otkriva Anja.